Kad reč o kukuruzu, gotovo na većini parcela je završena setva, čini mi se da je u fazi 2 do 3 lista. Uglavnom, u zavisnosti od roka kad je kukuruz sejan, uglavnom je dobro ponikao i u fazi je 2 do 3 lista i u fazi nicanja i sada je na neki način zaštita od korova aktuelna u narednom periodu, tako dalje. Za njega je rano pričati o svemu. Međutim, kažem i dalje, isto su i tu vlaga zemljišta na minimum. Imali smo na neki način sušnu jesen i malo padavina u toku zime i sada kod nas nije palo dovoljno kiše. Da li to znači da bi recimo nekih 30 do 40 litara po metru kvadratnom bilo dovoljno da se popravi stanje? Trenutno da, u nekom kraćem vremenskom periodu 30-60 litara i naravno da se stabilizuju te padavine u narednom periodu, tako da za sada je takvo stanje. Nije toliko romantno, ali nažalost ove glavne padavine su zaobišle Pirotski okrug.